Pozdrav društvo, evo mi je, to je sve ono su jednom klipu gdje ću pričati ko su, šta su hejteri, ko su svi hejteri. Ne mislim da pričam šta znači ta reč jer stvarno ne znam šta znači. Znači danas ti hejter ima 5000 značenja, ali neka moja shvatanja ću samo da kažem ono minut dva da ispričam. Znači to su po meni najgore osobe, najgore moguće osobe koje ima u životu, znači ne ide ništa. Mama i tata mu kupili kompjuter, PC ili kako već. On sad tu, brate, internet huligan neki nešto sad ide hejtuje, brate, sve redom. Umjesto da uzme, brate, kad neko snimi klip, potrudi se za to, nema veze što, na primjer, njemu je malo lošija slika, malo lošiji zvuk, kao što je kod mene zvuk, da je stalno, znate sami. Brate, uzmi, podrži ga. Ne moraš, brate, uzmi, bar mu lajku klip. Ili, na primjer, uzmi, subscribe ga, njemu to znači. Znam, jer ja toliko poštujem kad me neko, kad me samo jedan subscriber, jebem, ti. Kako sam se ja radovao kad sam dobio prvi subscribe, drugi, treći, peti, i sad se radujem za svaki. I oni, siguran sam da oni youtuberi koji imaju po 5000 subscribera i kad dobiju 5000 prvi oni su sretni. I oni koji imaju 100.000 i kad dobiju 100.000 prvi oni su sretni. Raduju se. I vrate, hejteri, baš sad ću da ispričam što se meni desilo juče. Uzmem snimim klip, lepo išao sam tako po YouTube-u, brkao sam kako da nekom uzmem šifru, znači ono preko keylogger. I vidim te tačko nije lepo objasno. Ja uzmem snimim klip, okačim i dobijem komentar, kopiraš, a da prestaneš malo kopiraš srpske tutorial. To je cijelat. Ako nekad budeš cijelat gledao ovo, pozdrav za tebe veliki. Inače ja cijelata pratim, ali nisam odgledao taj njegov video jer smo desilo se tako da smo snimili u istom danu, samo što on snimio, ne znam. Nije u istom danu, on je snimio, on je klip izbacio, ne znam, oko podne, a ja sam snimio sutra ujutru oko 3, 2, pola 3, ne znam. I ja odem posle na Ciletov fanpage, uzmem, pogledam klip, klipovi uopšte nisu isti, znači ni malo. Dobro, ono na početku Cile snimi kako da se zaštitite i kako objasnio je 5 puta bolje od svih nas zajedno. I onda, brate, no šta, ne želim da se svađam, samo, brate, želim vama, svima koji hejtujete, da poručim, brate, par stvari, uzmite, snimite vi, pa da vidim, možda vi znate bolje, znate, pa da vidimo, da hejtujem ja vas malo, pa da vidite kako je to, ja sam pre, znaš, bilo mi je krivo kad neko hejtuje, sad, brate, ne obaziram se na to. Ima ljudi koji mene podržavaju, tih 60, mojih 70 subscriber, ovim putem pozdrav za njih. I brate, ja ću za njih da snimam. I šta još da kažem? Da, brate, teo bih da kažem, brate, isto ovim malo poznatim youtuberima, ne kažem za ovi brate što su već ono poznati, nego na primjer neko koji ima 1000 subscribera. I imam, bili su slučaju, brate, kad ga zamoliš za pomoć, on neće ti pomogne. Šta ja mogu dobijem od tebe za uzor, brate, ja znaj sam koliko sam učio da dođe do tih 1000. Što ne pomogneš, brate, neko? Ja sam za to, brate, da se pomogne, da gledamo jedni druge, jer ako sam youtuber, gledam druge, pratim Cileta, Alena, ovog, onog, pratim, znači, dosta njih. Brate, bolje gledaj nekog youtubera od koga ćeš nešto naučiš, nego gledaš Farmu, Veliki brat, Kurac Palat, ne znam šta već ima sad. I ne znam, toliko puko sam bio, ne znam, nisam planirao da snimam, definitivno sam puko, tako da moram. I eto, ne znam, nadam se da će bar neko da se složi sa mnom. Baš bih voleo da pogleda cijeli ovaj klip da vidim šta on misli o ovome, ali ne znam. Ako neko može mu pošalje koji je malo bolji sa njim, pošto on moju poruku neće da vidi 100%, možda će da vidi, ali ima preče 100%, nego da mu ja šaljem linkove da on gleda moj klip. Čovjek ima obavez. I eto, to je bilo to.
uskoro giveaway. Snimio sam klip o njemu, ali bacit ću ga posle ovog, zato što mi je veoma bitan sad ovaj. I eto, to bilo to, lajkujte Facebook stranicu, tamo ću da pišem o giveaway-u, radi se o LoL accountu 30. level. I to je bilo to, pozdrav za sve hejterčiće i hejtere velike, već koji su već prelazili u velikom. Neki skupljaju lajkove na YouTube komentarima, neki samo ono, da se prave da znaju nešto, neki misli da su najpametniji, neki vrate Facebook, netastatura, huligani i tako to vrate. Eto, pa se čujemo u sljedećem videu.